Fatalna slava. Tako je, Viktorija. Zamenili su nas u porodilištu. Adi! Ne radi daljinski upravljač. Molim te, promeni program pre nego što mi se mozak pretvori u kaš. Ja sam naslednica bogatstva Vanderkillerovih. Ne, to je to, Nobi. Zar si zaboravio sve čemu sam te učio? Dugme sa tvoje leve strane. Oh, prvo sapunica, a sad talk show. Ne, stani, to je Sir Leo. Vreme jako pati. Od kad je raskinuo sa Poli, paparaci ga ne ostavljaju na miru. Poštovani gledalci, Poli je sijemski supermodel i glumica koja ima ulogu u poslednjem fantastičnom filmu Sir Leo, Mačka na usijenom poklopcu. Inače, film je dobio odlične kritike, kažete, ali nije dobro prošao na blagajnama. Nije, i to je silno razočaralo Sir Leo. Nadao se da će njegov status zvezde donati ovom umetničkom filmu uspeh njegovih hitova. Neki ljudi imaju ozbiljne probleme. Moj daljinski upravljač ne radi i da li se ja žalim? Ne. Odi, molim te, isključi ga. Mislim da nas niko nije video. Niko osim svih komšija. Izgledate kao da ste opljačkali banku. Šta krijete ispod toga? Plutonijum? Vanzemaljca? Mrda se! Ovaj, Džone, molim te, reci mi da je unutra živi jastog. Halo, malo je te snikavo, nemojte mi zameriti. Razgovetan živi jastog? Klonirao si me. Ja polažem autorska prava. Garfielde, odi. Ovo je Sir Leo. Ostaće kod nas neko vreme. Potreban mu je odmor. Sir Leo? Ovde? Nije baš Francuska rivijera. Liz je veterinarka Sir Leo. Mislila je da bi kod nas mogao da se skloni od paparaca i oporavi se od nervnog sloma. Tako je. Ovde si na sigurnom. Jedina opasnost je da umreš od osade. I odijevih slina. Pa kakav je to nervni slom? Mislio sam da je filmskim zvezdama lako. Ne baš. Ušao sam u show biznis još kao mačeh. Nikada nisam živao kao običan mačak. Pa dobro, hajde da te prošetamo. Ne očekuj nikakav poseban odnos prema sebi. Gladan? Umirem. Ako smem da pitam, a šta je uopšte ovo? Riblji štapići? Ne znam da li bi ih moj nutricionista odobrio. Baš je teško filmskim zvezdama. Ja ću ih pojesti umjesto tebe. Hej, nisu loši. Ovde su. Ko to? Oni, obožavaoci, paparaci. Sir Leo! Opa, tamo je gomila ljudi. Kako su te pronašli? Uvek me nađu. Valja mi da se vratim u žižu javnosti. Ne mora da znači. Mogu da glumim tebe. Mislim, praktično smo isti, zar ne? Dobro, dobro. Malo sam preterao sa ribljim štapićima. Ali niko neće da primeti razliku. Samo napred, care. Dugujem ti. Hej, ovde, ovde! Ne razumem zašto moraju da pipkaju. Mačak Sir Leo, koji je nestao u proteklih nekoliko dana, danas je... Garfielde, požuri! Na TV-u smo! Pozirajući za obožavanje. Za razliku od nedavnih pojavljivanja u javnosti, Sir Leo je bio u top formi. Naša ekipa ima ekskluzivne snimke.
Fantastično! Bolji si, Serle, od mene! I? Kad ću se provozati limuzinom? Lepo se provedi, Garfielde. Odoh ja u krevet. Kad se vratimo kući, reći ću Jean-Louis da te ponovo stavi na dijetu sa papajom. Ne sviđa mi se Jean-Louis, kogod to bio. Nego, znaš da ne volim kad radiš tokom odmora, Leo, ali nisam mogla da odbijem TV reklamu. Zvuči zabavno. Sigurno se ne radi previše. Scena 3, peki put. I akcija! Poslušajte sada mene. Kavijar za mačke od mene. Mjau! Rez! Ser Leo, bilo je dobro, ali hajde da ponovimo mjau. Scena 3, šesti put. I akcija! Mjau! Rez! Ovaj, može li sad malo uglađenije? Scena 3, sedmi put. Mijau. Scena 3, 25. put. Mijau. Scena 3, 57. put. Mijau. Scena 3, 74. put. To bi bilo to. O, bioskop, Jamese, daj gas, kasnimo na premijeru. Upozoravam te, bolje da bude kokica. To je gamadnator! Hasta la vista, gamadi! Ne tražite mene, već njega. Tvoji obožavaoci. Leo, napolju su. Tražete. Ne, traže tebe. O, ne. Izvoli, nisam dorastao ovom životu zvezda. Želim natrag svoj život. Ej, ko je hteo da se vozi limuzinom? Ko kaže da je zvezdama lako? Obožavaoci, paparaci, oni su sad tvoj problem. Kad već hoćeš, iskusit će pravog mene. Ili njega. Ili, ma znate na što mislim. Pas. I on je neki uzor. Fantastično, dragoceno, na svim smo televizijama. Hvala ti, prijatelju, napravio si mi besplatnu reklamu. Vidjet ćemo ko će se zadnji smejati. Mjau. Ljudi, tako su predvidljivi. Evo honorarac, Io. Za nas su obožavaoci Ser Leo otkrili drugu stranu svoje omiljene zvezde. Za razliku od popularnog gamadnatora, ispostavlja se da zvezda voli glodare. Deljenje autograma se iznenada prekinulo kada je leglo miševa napalo obožavaoce i reportere nataravši ih u beg. Da li je ovo kraj karijere Ser Leo? Ja... obožavatelj glodara?
Više neću moći da se pojavim u Hollywoodu. Misliš, ja neću moći? Ukrao si mi život, sećaš se? Uzmi ga natrag. Sve uzmi. Samo mi pomozi da se izvučem iz zbrke. Hoćete da kažete da to nije bio pravi Sir Leo? Sve je bila podvala i čista reklama, to hoćete da kažete? Tako je. Sir Leo je očajnički trebao odmor, pa smo angažovali dvojnika na nekoliko dana da ga glumi. Dame i gospodo, molim vas, pozdravite dvojnika Sir Leo, koji podriguje i gađa druge pitama. Kome treba slava kad može da bude zvezda u svom domu? Svaka mačka zaslužuje luksuz. Poslušajte zato mene. Kavijar za mačke otmene. Mijau. Ja se ubijam od posla, a on ubira plodove i parice. Život je nepravedan. Garfield, večera! Ali se ne žalim.